Nedavno me neko pitao zašto mi ljudi uopšte moramo da patimo u ovom životu, zašto moramo da prolazimo puno neprijatnih životnih situacija, zašto moramo da otkrivamo taj neki rad na sebi, ne bi li se spasli iz naših muka, a moj odgovor na to pitanje jeste samo zato što ne možemo da se setimo ko smo. Onog trenutka kad znamo ko smo, mi postajemo svesni da su nama ljubav, blagostanje, zdravlje zagarantovani, zato što mi jesmo ljubav, zdravlje i blagostanje. Onog trenutka kad se setimo ko smo, mi znamo da smo jedna bezgranična, beskonačna duša, veličanstvena, savršena energija koja sve zna, sve ume. Ali se onda postavlja pitanje pa čemu ipak život koji vrlo često liči na sve, samo ne na blagostanje i na neku harmoniju. Pa život je nama potreban, odnosno duši, zato što duša isključivo dok ima svoje materijalno telo i dok ima ovo što mi zovemo život, može da iskusi neka stanja, emocije koje inače u toj velikoj slobodi ne može da iskusi, a pošto duša zna da zna sve i da apsolutno ima svu moć, duša iz tog razloga kreira svoje telo, kreira svoj život da bi u ovome što mi zovemo život mogla da iskusi energije, emocije kao što su tuga, strah, ljutnja i tako dalje, da ne nabrajam sve te emocije za koje verujemo da nam inače život zagorčavaju. Znači duša, to pravo ja, to što mi jesmo ili to što ja jesam, želi upravo da iskusi ono što u toku života ego kaže da nije dobro i da to u stvari jeste patnja. Ljudi pate zato što se u toku života poistovete sa nečim što nisu, a to je taj glas u glavi koji nama govori šta je dobro, šta nije fino za nas, i mi verujemo da smo mi taj glas u glavi i to je uzrok patnje. Onog trenutka kad shvatimo da nismo glas u glavi, da smo mi nešto mnogo šire, mnogo veće i da mi možemo taj glas da utišamo, da možemo taj glas nekako da uklonimo i da udaljimo od nas, tog trenutka i nestaje patnja. Zato što patnja je u stvari vera u to što mi nismo. Često volim da kažem da Eckhart Tolle, verujem da ste svi čuli za njega i čitali njegove knjige, kaže da najveće dostignuće čovečanstva nije tehnološki razvoj, nisu neka umetnička dela, već spoznaje da čovek ima poremećen um. Šta je to poremećen um? Pa vera da smo taj neki glas u glavi. Jedno ljudsko biće nije taj glas u glavi. Ljudsko biće ima um i ima taj deo uma koji je eto, glas u glavi, koji se zove ego. Dokle god verujemo u ono što priča glas u glavi, mi možemo da patimo. Zato što taj glas u glavi pretežno priča neprijatne stvari, to je njegov zadatak. I ako verujemo da je istina to što vam priča, da mi nešto nemamo, da mi nismo dobri, da smo siromašni, da to što nas nešto boli znači da je to opasno, da je to neka bolest i tako dalje, mi tada stvarno možemo da proživimo pakao u ovome što je inače za nas raj. Znači život je raj za dušu, zato što duša u životu može da iskusi sve ono što inače u toj svojoj slobodi ne može da iskusi. Ali onog trenutka kada prihvatamo ta iskustva, kada prihvatimo da je u nama tuga, ljutnja, strah, kada se više ne borimo protiv tog stanja, tada se to stanje transformiše u veoma prijatno osjećanje i tada mi i ovo što mi zovemo život možemo da počnemo da doživljamo kao raj, kao nešto gde samo uživamo, i zato je potrebno samo raditi sa svojim emocijama svakodnevno. Znači dosledno osvešćivati svoje emocije, šta god da radite, gde god da se nalazite, vi ćete imati određenu reakciju na ono što se dešava i upravo se bavite tom svojim unutrašnjim reakcijom, ne na način da nekog okrivljujete, nego na taj način da upravo to doživite kao blagoslov zato što ste došli u ovu dimenziju da iskusite te emocije. I ako to radite dosledno svaki dan, vi možete sad ovog trenutka da počnete upravo ono što zovete patnju, što zovete pakao, da polako pretvorite u svoj sopstveni raj.